Neko pozvoni na vrata i otvara mali Perica sa pudingom na glavi i kobasicom za pojasom. Čovjek ga gleda i pita: "Zdravo, da li su ti roditelji kod kuće?" Perica mu odgovara: "A što vi mislite?" Kaže učiteljica đacima: "Jutros je veliki zemljotres pogodio glavni grad Jermenije." Tek će Perica oduševljeno: "Svaka mu čast, ja ga nikad ne bih pogodio." Vozi tata Pericu u autu i prolaze oni pored Pericine škole. "Sine, je li ovo škola u koju ideš?" "Da, tata." Vidiš, ja sam išao u istu tu školu pred 20 godina. Pa sada mi je jasno zašto mi učiteljica kaže da takvog majmuna kao ja nije vidjela 20 godina. Pita učiteljica: "Perice, kako glasi sadašnje vreme od glagola hodati?" "Pa, ja hodam, ti hodaš, on." "Može li to malo brže?" prekide ga učiteljica. "Može, učiteljice, ja trčim, ti trčiš." Pita učiteljica matematike malog Pericu da izađe na tablu: "Vidiš li ti u čemu je greška, Perice?" "Vidim," kaže Perica. "Greška je što se danas nisam pravio da sam bolestan." Pita mali Perica tatu: "Tata, danas sam učio u školi da su ljudi nastali od majmuna." A tata će: "Možda ti jesi, ali ja sigurno nisam." Dođe Perica kod doktora i kaže: "Doktore, ja u posljednje vrijeme ništa ne vidim." "Kako to?" "Evo, doktore, jel vi vidite onu muvu na zidu?" "Da, vidim." Pa ja je uopšte ne vidim." Ako si tražio razlog da se nasmiješ, evo ga, upravo si ga našao. Klikni pretplati se i napravi da tvoj feed više nikad ne bude dosadan. Kod nas je svaki video nova tura smijeha, a ti si uvijek dobrodošao gost. Stigao mali Perica konačno do fakulteta i otišao da polaže ispit. Izvuče on prvo pitanje, ne zna ga. Izvuče drugo, ne zna. Izvuče treće, ne zna ni to. Profesor mu uzme indeks i u njega napiše majmun. Gleda Perica u indeks pa kaže: "Profesore, ovdje nema nikakve ocene, samo vaš potpis." Trudna učiteljica pita malog Pericu: "Šta misliš, Perice, da li u stomaku ima muško ili žensko dete?" Perica se sagne ispod klupe, ispravi se i kaže: "Muško." "Otkud znaš, Perice?" "Pa video sam u bradu." Mali Perica putovao sa mamom u vozu i bili su u kupeu sa još jednom gospođom. U jednom trenutku gospođa se drsko obrati Peričinoj mami: "Molim vas, recite svom detetu da prestane da me imitira." Pogleda mama Pericu i kaže mu: "Perice, prestani da izigravaš budalu." Pita mali Perica svoga oca: "Tata, zašto se zemlja okreće?" Tata ga pogleda u oči i pita: "Okreće? Da nisi ti našao moju rakiju?" Pita nastavnica veronauke učenike: "Ko bi od vas želeo da ide na nebo?" Svi dignu ruku osim Perice. Onda nastavnica veronauke pita: "Perice, zašto ti ne bi želeo ići na nebo?" Perica odgovori: "Zato što mi je majka naredila da posle veronauke odmah dođem kući." Pita učiteljica malog Pericu: "Perice, znaš li ti koji je glavni grad Australije?" "Pa, učiteljice, ne znam." "Obrati pažnju na geografiju, Perice." Pita Perica učiteljicu: "A znate li vi ko je Jelena?" "Ne znam, Perice." "Obratite pažnju na svog muža." Došao Perica u školu i učiteljica mu za domaći zadatak kaže da napiše 5 rečenica. Perica dođe kući, slučajno prospe mami mleko i mama mu kaže: "Marš u pivu materinu." On to zapiše. Ode kod sestre, ona sluša muziku i viče: "Oda, oda."
On to zapiše. Ode kod tate, tata gleda utakmicu i viče. Piksi, promašaj. On to zapiše. Ode do babe, baba priča na telefon i kaže, bole me noge. On to zapiše. Ode kod dede i pita ga, deda, koja je najlepša reč na svetu? Deda mu reče, Bog ti dušu oprosti. On to zapiše. Sutradan Perica dolazi u školu i učiteljica mu kaže da pročita domaći zadatak. Perica, marš u pitenu materinu. Učiteljica, je li to meni, Perice? Perica, o da. Učiteljica ga gađa kredom i promaši. Perica, piksi, promašaj. Učiteljica, Perice, šta ti je? Perica, bole me noge. Učiteljica padne u nesvest. Prilazi joj Perica i kaže, Bog ti dušu oprosti. Ode Perica u školu i na putu vidi papirić. Stane, uzme papirić i krene u školu. Dolazi u školu, kasni na čas, uđe i pita ga nastavnica. Perice, zašto kasniš? A Perica će na to. Našao sam ovaj papirić pa sam zakasnio. Pogleda nastavnica papirić i pošalje ga kod direktora. Pita direktor, šta je bilo? Kaže Perica, dok sam išao u školu, našao sam ovaj papirić, dao sam ga razrednoj i ona me poslala kod vas. Pročita direktor i izbaci ga iz škole. Dođe Perica kući, pita ga mama, otkud ti? A Perica će, išao sam u školu i naleteo na ovaj papirić, dao ga razrednoj, ona me poslala kod direktora, a on me izbacio iz škole. Pročita majka papirić i izbaci ga iz kuće. Na ulici ga sretnu huligani i pitaju ga, šta ti tu radiš? A on će, išao sam u školu i naleteo na ovaj papirić. Dao ga razrednoj, ona me poslala kod direktora, on me izbacio iz škole, a mama iz kuće. Pročitaju huligani i prebiju ga. U bolnici ga pita doktor, šta je bilo? Kaže on, išao sam u školu i naleteo na ovaj papirić. Dao ga razrednoj, ona me poslala kod direktora, on me izbacio iz škole, mama iz kuće i pretukli me huligani. Pročita doktor, uzme nož i ubije ga. Ode Perica u raj. Pita ga Sveti Petar, kako si umro? A on će, išao sam u školu i naleteo na ovaj papirić. Dao ga razrednoj, ona me poslala kod direktora, on me izbacio iz škole, mama iz kuće, huligani me pretukli. Doktor ubio i sad sam ovde. Pročita Sveti Petar i pošalje ga u pakao. U paklu ga pita đavo, šta ćeš ovde? Kaže Perica, išao sam u školu i naleteo na ovaj papirić. Dao ga razrednoj, ona me poslala kod direktora, on me izbacio iz škole, mama iz kuće, prebili me huligani, ubio doktor i Sveti Petar me poslao u pakao. Pa daj da vidim šta piše, kaže đavo. Ne može, kaže Perica. Sve mi se loše desilo kad su drugi čitali. Pa nema ništa gore od pakla, kaže đavo. U pravu si, kaže Perica. Pročita đavo i pošalje ga na pusto ostrvo. Na pustom ostrvu Perica sam, tužan, plače, nervira se, gladan, žedan i da pogleda šta li to piše na papiriću kad ono dune vetar i odnese papirić. Znaš ono kad ti dan krene krivo, kafa se prolije, šef gnjavi, promet stoji i pomisliš, ma dosta mi je svega. Pa, upravo tada ti treba jedan ovakav video. Kad se nasmiješ, sve nekako postane lakše, zar ne? Zato klikni pretplati se i napravi da ti takvi trenuci ne budu slučajnost. Jer svaki osmijeh koji dijelimo ovdje vrijedi više nego bilo koja motivacijska poruka.